I stigli smo u Manilu, glavni grad Filipina. Tačnije stigao sam sinoć, ali su već stigli da me skemuju i da me zeznu za ovaj smeštaj, tako sam onda danas, to je sinoć sam spavao u neku drugu smeštaju, pa sam danas morao tražiti druge, bla bla, to ću posle pričati. A sad moramo da nađemo neku prodavnicu gde prodaju SIM kartice i da bismo imali internet. I posle toga moramo da nađemo isto neku hranu da bi mogu spremam, pošto ovdje imam oko nemam kuhinju i sve, odnosno uzeo sam apartman da bi mogu kuvam. Tako da ćemo sad evo napolje, padala je kiša, nadam se da ne pada ili bar da sipi. Tako da kad završimo to sve, možda stignem malo da obiđem nešto ovdje okolo, pa ću vam ispričati kako su me privarili. Ne da pada bato, nego rastura. A bukvalno ceo dan, znači na svakih 10 minuta, to je pola sata pada pa 10 minuta ne pada. A Alfamart, ok, ovdje treba kupim karticu. Ništa, uzeli smo SIM karticu, bi imao internet, ali džaba mi internet ako ne idem napolje. I sad ovdje, kao što vidite, pada kiša. Zašto pada kiša? Zato što su najavili da će biti tajfun danas. Mislim danas, večeras i narednih dana. To znači da će opet padati kiša narednih dana. E sad, ja sam u ovom nekom delu, što je, da kažem, ne treba taksi bat hvalati, što je malo bolji. Odnosno, neće me neko iznabadati na ulici u Krstinje pare, bar se nadam. I sad sam izašao napolje, nadajući se da ću da vidim nešto na nebu. U smislu da se nešto vidi kao tajfun ili šta god. Kiša je okej, kao pada, ali nije baš da te ubija. Tako ću prvo da napravim neki krug i da snimim što više mogu, da vidim da li ima ljudi i da se vratim do neke prodavnice. Ali je cijela poenta, znači da vidim kakvi problemi se dešavaju kad dođe tajfun, da vidim da braća ble, oni su navike, druže, i da ih dirne, gleda. Evo ovdje po ovom lišću može se vidi koliko duva. Čak i meni telefon iz ruke rastura, ali kad se dođe ovdje između ovih zgrada onda je okej, ali ovdje nije okej, gledaj ovo. Ali jedino dobro što nije hladno. Čekaj vidim što me gledaju ljudi. Ćao drugari. Ćao, čao. Da. Oj. Možda nećemo baš ostajati do kasno, da ne bismo poleteli. Ovdje su bukvalno sve rezorti, ogromni. I sad koji zapadneš i tu ima dole security. I uglavnom, da, kad gledate na Bookingu nemojte biti magarac ko ja, nego tražite da, to jest ako ne odgovore na poruku, otkažite, jer danas su me skemovali tako. I plus gledajte recenzije. Ako je fazon njih 5, što bi rekao drug iz uže familije, ostavilo, očigledno nešto nije dobro. Idemo vamo još, ovdje se nešto goldeniše. Kad sam rekao da nije hladno, povlačim reč, sad sam mokar i sad mi jeste hladno, mokre su mi noge. Ali nema veze, a tek sam napolju, pa ni 10 minuta. Tako da iako je sitna kiša, veoma lomi. Ali da. Da vidi ovo. Ne znam da li se vidi na kameri vetar koji duva i moje oči koje... Ali da, u suštini jak je vetar. Evo, Sekica isto izašla napolje, samo što ona morala da se opskrbi da jede nešto. Evo, mašu nam braća. Mašu nam drugari.
Gde idem? Pa ne znam, bukvalno šetam ga samo na random, nadajući se da ću vidjeti nešto zanimljivo. Ali vjerojatno neću, jer niti ima ljudi mnogo, niti ima mene. Ali da, zapravo ide ovaj autobus, što je okej. Šta je ovdje? Ovdje nam je Golden Bay, vjerojatno nešto skupo. Ajmo vam. Ojojoj. A ovdje dole sve mokro. Kanalizacija ne postoji. Ovdje 7-Eleven. 7-Elevenu možda primaju karticu. Ajde, idemo tamo, čekaj. Ne primaju kartice u 7-Elevenu, samo cash. Tako da ćemo... Hey. Sorry? Video, yes. You wanna say hi? Huh? Shout out. You have a video? Yes. Shout out. Shout out. Hello. Ništa. Braća su nam objasnila, to jest prvo su nam se javila pa su objasnila da treba da idemo. Ništa nisam razumeo. Rekao da idem pravo. Watermark, šta? Dobro. Mislim tu da smo došli i nismo baš vidjeli Watermark. Vidjeli smo 7-Eleven. Ali nema veze, ajde se vratimo. A, možda misli na ovo žuto. Ako misli na žuto... ne vidim šta piše. Jeste, V-Mall, vjerojatno je to. Ne znam kako, Watermark i V-Mall isto, ali... reći ćemo da jeste. Ništa je ono su unutra, ali ovdje je ladno, ovdje je fazonija 15 stepeni, ja sam mokar ko konj, druže. Ali ne vezi. Ima prodavnica. To ćemo da odemo do prodavnice da rešimo šta nam treba. Ćemo da uzmemo ovo za decu. Aj, nećemo. Sorry. Hello. Možda malo ne znam da upravljam ovim, a možda i nije do mene. Jako. Sad možda zapravo ide kako treba, samo što kod nas u Srbiji su sve točkići sjebani, pa kao sam navikao na sjebano, dobro. Što meni treba? Meni treba grčki jogurt. U suštini, ogromna je ova. Mislim da to je supermarket, jel te? Ali ovim prethodnim što sam bio su bile neke gluposti, samo ovdje ima sve, čak ima i ovo. Se uzme meso, evo i ovog malo voća, grčki jogurt. Ali da, bukvalno za sad, ovo je top i blizu mi je. Samo da vidim da li još imaju sve što mi treba. Pod sve mislim da nađem još tortilje, ali da, sad ćemo vidjeti. Imaju ove tortilje prosječne veličine, s tim da su kod nas, jel te, veće. Ali dobro, ješćemo onda dve, šta da radiš. Ali prvo nije ni znala šta mislim pod tortilja, pa sam morao da poprilično objašnjavam sa slikama. Ali da, ima svega što se da vidjeti. Ovdje ne primaju, to jest primaju karticu, bili su pravo oni ljudi, ali moraš da imaš, ojevem ti, fizičku karticu, a ja, jel te nisam poneo. Sam bio pozvano idem napolja kisnem, sad će mi novčanik. Sad još sam glup, sad se vratim nazad. Zamolio sam njih da mi se čuvaju stvari. Rekao sam da ću se vratiti. Ova žena mi baš i nije verovala, bila u fazonu, važi. Tako da ćemo da odemo kući i da se vratimo, po ovaj stvari što sam kupio. Jer se nadamo da nam je sačuvala. Evo, pa kupili smo karticu i pre nego što dušmani kažu da je zaboravljam, to sam zapravo radio da bi nabio korake. Ali, vetar se smanjuje pomalo, kiša se smanjila i dalje pada, ali sitnije. Pada i mrak. Da sad i dalje. To jest ima neka 4 lika što su ovako poprilično sumnjiva. Sad ćemo proći pored njih. Vratno su i dalje tamo. Pošto bukvalno kako sam počeo da šetam, je tamo.
sve vreme, tako da je dalje vjerojatno bleje. Ne, nisu oni. Nisu, bili su tu negdje ispod, napred ispod ove stanice ili nastrešnice, šta god da je. Čekaj, da ne umrem samo. Ali da, tu su blejala braća, ali niko ništa ne dobacuje i ne pita, sad ćemo prođemo baš tu, da. Tako da, ovo ne vidim, ja deluje da jesu tu, ali ne vidim. Nema sad nikog. Ne, ima, brate, evo ih, bleje to uporno i dalje. To da li čekaju posao, u smislu da voze greb. Mislim, ne znam što bi drugi blejali, kao ne vidim da piju, tako da je vjerojatno zbog posla. Ali da, lagani su, ne smaraju, sve je okej. Evo ga, opet je počeo vetar. Vidim Usain Bolt, vidim moj brat Usain Bolt. Go Power Rangers! Se ja setim debi, vidi vode šta je, jebem ti sve. Setim gdje je bila prodavnica. Bila ovdje? Jeste. Sačuvala nam je seka, tako da uzeli smo sve. Sad znači, ovo sve po moje nekoj gruboj procjeni, jer nisam sračunao kako treba. A ako je, znači, 1 euro ti dođe 70 pezosa, ako sam dobro zapamtio. Što znači, 10 eura je 700, pa negdje oko 30 eura, valjda sve ovo što smo uzeli. Svi najskuplje meso. Mislim da taj bif što sam uzeo, odnosno junetina, to je fazon 10 eura. A dobio sam 600 i nešto grama. Oj. Mislim da ću skloniti telefon, pošto ću odletiti ja i telefon. Jer evo to u suštini to što se tiče tajfuna ovdje. Još ga nema, ali možda ćemo izginemo. Sad ispričam kako su me skemovali i gdje da ne idete, to je koji hotel da ne idete, ako i dalje bude postao, jer ono, očigledno su našli budalčinu kao što sam ja da im uplati pare, pa će ih ili blokirati ili nešto. Ali, da, znači ja sam našao taj booking, to je neki apartman i stvarno je bila dobra cena za 15 dana. I kad ja zbukirao mjesec dana napred i oni su mi poslali neku generic poruku kao neke brojeve koje mi treba piše na Whatsappu. Ja sam pisao, međutim niko tu nije odgovarao, neka riba odgovorila, ali nemam pojma, nešto se gubila, ništa pametno nije odgovorila. I onda sam ja pisao i narednih dana, pisao sam i bookingu. I onda sam razmišljao da otkažem ili ne, rekao, ma kao ajde, neću, do sad nisam imao problema, što bi me neko zajebao. Međutim, sinoć kad sam sleteo, pošto sam imao i taksi preko bookinga sređen, meni kupi taksi i odlazimo, to je kao neka resort, bukvalno ogroman prostor, da imaš fazon 4 ili 5 ovih zgrada i tu ima ono milion stanova i mi dolazimo i ovaj security što stoji napolju kao i pušta unutra osobe, on je bio u fazonu kao možda uđeš ako imaš QR kod. Ja ne da nemam QR kod, nego nemam ni Q od QR koda i tu je već sad ono trigger da nešto ne valja i ništa, ovaj taksista priča sa njim, taksista bio cool lik, tu mi pomogao, zvao je bla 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 i kao javi se odjednom ta žena, mislim žena neko se javio i ona kao, pošto sam ja došao oko 11, ja sam i rekao njima kad sam bukirao da dođe oko 11, nisu odgovorili da li može, ne može i ona kao ne sad je kasno, dođi sutra pre 2 posle podne. Ja kao, što mi samo odmah nije rečeno da ne mogu ako im je 11 uveče kasno, međutim kao i dobro. I onda me taj taksista odveo u neki hotel, ne daj ti Bože, ono, prvo,
hotel, znači mi smo išli od aerodroma do ovde, pa smo se bukvalno vratili do aerodroma, je hotel bio kod aerodroma. I sad ulazim i ona sa meni naravno lupi cenu 60 evra, videla, vidi ga, turist, beo čovjek, budalčina. Ja rekao, kad rekao 60, rekao, dobro, imate ovdje internet? Treba da uđem da proverim, ona kao ne, kao nema internet, samo u sobi ima internet. Ja rekao, dobro, i ono, pošto već bilo fazom 12 sati, rekao, daj. I odlazim u sobu i soba je okej, ne 60 evra, okej, ali kao dobro. I odlazim u kupatilo i kao da pustim vodu, nema vode. I ovako stoji bukvalno onaj čegrk da ti uzmeš da zahvatiš da se kupaš. Ja rekao, dobro, ja odlazim dole i zovem, to pitam ovo kako namestim vodu. I onda došao neki brat i kao namesti mi vodu. Međutim, i kad je ta voda krenula, pritisak je bio kriminalan. Tako da sam se ono istuširao nekako, ne daj ti Bože. I tu sam prespavao i onda sam strano opet pokušavao da zovem, kao neću da idem opet tamo u taj resort, ako već ne mogu da dobijem nikoga na broj, nema poente. I meni se javlja ovaj taksista jer smo kao ostali u kontaktu, bla bla. I on me napinje da idemo, ja mu sve objašnjam ako nema poente da idem kad mi se niko ne javlja, aj ti probaj da nazoveš, pošto on ima filipinsku karticu, ja nemam. I naravno nikomu se ne javlja. I on spamuje mene, spamuje, sam se prestao da odgovara u jednom trenutku, jer i on cigančin ispao fazon, ta vožnja, ako ima grebe kao taksi aplikacije, kad praćeš preko greba, izađete oko 5-6 evra, ja sam njemu dao 20 evra, to je $20 i njemu opet nije bilo dosta, i bio fazon kao pa i kao počasti još malo brata, i onda sam mu dao još $20 i onda teo verovatno i on da izmuzi što više para može, tako da me vozi na slepo. Sva sreća, druga žena što radila u lobiju tog hotela gde sam ja prespavao, znači naravno sinoć smećarka nego nova, ona je bila cool i pokušavala je ona da zove te brojeve, niko se ne javljao, onda mi pomogla, našli smo i na Google, pošto sam gledao samo na Bookingu, na Google fazom stoji ocena za taj hotel 1, što znači da je očigledno prevara neka, i ništa, ona se tu isto iscimala da mi pomogne nađe još neki smeštaj, bla bla, i našao sam ja drugi smeštaj gde sam sad i to je sve legit. Isto kad sam nju pitao kao, dok sam blejao, pošto mi u 12 bio check out, do 2 sad, pošto u 2 sam mogu da uđem ovaj smeštaj, kao šta da radim do 2, blejem u lobiju. Rekao, ali imate internet ovdje? Kažem, da, kao sad ću ti znači i sinoć će biti internet, samo ova nije tela da mi da ja ne bi našao zapravo koliko je cena. Cijela poenta je, kad nađete tako neki booking, prvo ako ono ima manje fazon od 10 reviewova, možda bolje ne. Drugo, ako ne odgovaraju na poruku, otkažite ili uzmite opciju da plaćate na recepciju, odnosno kad stignete, pošto ja sam stavio da ne plaćam odmah, sam platio tipa dan pre što doći ili 2, sad tako su mi svakog skinute pare. Pisao sam Bookingu, Booking hvala Bogu ne odgovara, jer lagani su 200, možda mi je kao i nedelja, pa kao nedeljom ne rade, ali eto vidjet ću sutra da će mi odgovoriti, pa da mi bar uradite pare. Sad sam ovdje u ovom, ovdje je sve okej, ako ne dođe tajfun i ne odnese i mene i stan, ali u suštini to je to. Evo i za kraj, bonus vide bukvalno koliko ovdje, ne jebu sistem, bukvalno na aerodromu stoji, ono da svi treba čekamo kako se vadi, da uzimamo prtljag i svi se nagurali ko da deli nešto džabe i onda kad hoće da izvuče kofer, bukvalno krene da vadi, pa onda nabada čoveka pa se pomera, ali niko se tu ne nervira, sve je okej, samo što su svi onako skupili se i to je to. Tako da ništa, ljudi, uživajte, vidimo se u drugom klipu, ako vam se svidio, lajkujte, zapratite, pa se vidimo.